Ćao i dobrodošli ljudi u novu epizodu Planstvo za zombi s proživljavanja. Ovo je epizoda broj 2. Danas ćemo stići do noći. Ovaj će mi preskakati sranja. Ok ljudi, ova biljka koju smo dobili zove se Potato Mine. I s njom možda eksplodiraš, ali treba vremena da se napuni. O, preskočio mi bombu. I eto ga ljudi, pobedili smo 6. level. E sada ljudi, ova biljka koju smo dobili u prošlom nivou će zalediti zombije. Sada ljudi, u ovom nivou ima 2 velike zombija. I tu uspeli smo ljudi, pobedili smo, dan broj 7. E sada ljudi, trebamo da biramo naše biljke, pošto nemamo dovoljno mesta u inventoriju. Znači, ja ću da izaberem pea shooter, sunflower, walnut, snoopy, tromper i potato.
by the way, sad sadim 2 kolone suncokreta za više sunca. O ljudi, evo ga, kantaš, ali ću ga pojesti. Preživjeli smo, sve je dobro. Sada ćemo da izaberemo pea shooter, sunflower, walnut, repeater, snoopy i potato. Ok ljudi, pobedili smo 9. nivo. Sada je vreme za 10. ali prvo trebamo pročitamo poruku od zombija. Ćao, mi ćemo napasti tvoju kuću sa svim našim zombijima. Ima ih baš mnogo.
I uspeli smo, ljudi. Pobedili smo 10. nivo. Vreme za noć. Ali noć je u drugoj epizodi Plants vs. Zombies preživljavanja.